Dalila Dragojević sinoć je doživjela slom nakon što je imala sukob sa bivšim suprugom Dejanom Dragojevićem. Uplakana, ona je morala da napusti program i napustila je Belu kuću. Lepi Mića krenuo je sa njom do paba. Ja ne mogu ovo da podnesem. Šta sam uradila, majko moja? Kukala je Dalila. Ovo mi majka gleda, ovo je samo uništenje, ne mogu više. Šta sam uradila? Šta sam sebi dopustila? Šta mi je sve ovo trebalo? Zovite mi oca samo da ga čujem, da znam da je dobro, molim vas, uništila sam ga. Vikala je Dalila. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.